Od 2012. građani imaju mogućnost da podnesu zahtev Agenciji za restituciju kojim bi mogli dobiti imovinu oduzetu posle 1945. Za 2 godine Subotičkom arhivu je predato preko 3000 zahteva, a samo u januaru i polovini februara 2014. preko 500. Mi ćemo primati zahteve stranaka povodom toga do kraja ovoga meseca, ali je veliki problem kako će oni uspeti da to kompletiraju dokumentaciju i da predaju dalje preko pošte Agenciji za restituciju. Arhiv radi punim kapacitetom, angažovano je 7 do 8 ljudi na ovim poslovima i po rečima direktora pokušavaju da udovolje svim zahtevima u najkraćem roku, iako to najverovatnije neće biti moguće. Mi im dajemo neku vrstu potvrde, odnosno kopije da je taj postupak predat arhivu i da je u toku. Koliko imam informacija da će to biti dovoljan dokument da idu dalje, da predaju znači na poštu, ali to je dosta neizvesno i to treba oni u svakom konkretnom slučaju da provere da li je to moguće uraditi. Rad arhivista otežan je usled zahteva stranaka koje ne posjeduju nikakav dokument o oduzetoj imovini, već informacije i dokaze potražuju na osnovu porodičnih priča. Takvih slučajeva je oko 10%, ali traženje dokumenata na osnovu predanja oduzima dosta vremena i najčešće ne rezultira povoljno po stranke. Struktura podnetih zahteva je takva da i pored velikog broja zanatskih radnji i fabrika koje su postojale u Subotici između 2 rata, dominira potraživanje poljoprivrednog zemljišta. Pretežno u ovim slučajevima koji su dospevali do nas kao zahtevi, reč je o zemlji, znači reč je o parcelama. Znatno manje je bilo trgovinskih radnji, objekata i drugih vrsta nekretnina, a možda najmanje je bilo nekakvih industrijskih objekata, fabrika i sličnoga. Mnogi su razlozi za to, kažem, i možda to treba sumirati na onom nivou agencije. Oni tek imaju prave podatke, mi možemo suditi samo prema ovom parcijalnom segmentu stranaka koji se obraćao Istorijskom arhivu. Arhiv će i nakon isteka roka slati Agenciji za restituciju određene vrste dopuna, tako da je najvažnije da su stranke predale zahtev i da ga je Agencija registrovala. Ovaj posao sigurno će potrajati do kraja 2014. godine.